fanden han har. Igrao sam uvijek u dosta parova, pa mi je ovo dobro došlo, ova nagradna igra. Uživo sam ga pratio. Pa nisam o tome mnogo razmišljao, ali malo da da. Pa prezadovoljan pre svega, zato što je ovo prva nagradna igra na kojoj sam praktično nešto dobio i samim tim sreće napisila, tako da zapravo, prezadovoljan. Pa blizu, prilično blizu, dve utakmice su delile od tog dobitka. Pa zadovoljan sam naravno, jeste da nije glavna nagrada, ali što bi se reklo dobro utrošena nagrada. Pa mislim da sam bio što bi se reklo vrlo blizu, a što bi neki rekli vrlo daleko. Pa sad sam baš igrao zbog nagradne igre, kako se zove najduži tiket, ali u suštini igram i jurim maksimalu i u suštini maksimalno parova na tiketu može 50 da bude. Najviše sam pogodio 47, tako da očekujem i bingo i glavnu nagradu.